za mene najvažnije da svaka šljiva mora da dođe i da se pojavi u ovakvom obliku. Mada ljudi sad šljivu izvoze i za Rusiju, prave džemove, šljiva se može obraditi na mnogo načina. Mi lično je obrađujemo i više volimo da vidimo ovako u tečnom stanju. Pa šljiva je naš najbolji proizvod. Zvona, zvone, zora svira.
Družimo se sa sportistima, glumcima, muzičarima, ljudima iz sveta show biznisa i ljudima koji imaju šta da kažu. Gledaocima DN produkcije, dobrodošli u još jedno druženje i naravno emisiju Magazin 017 i ova današnja emisija je malo drugačija nego pre 7 dana. Sa mnom je i Slađana Aleksić, moja koleginica koja čini mi se danas mnogo više posla ima nego što će imati ja. Evo, pozdrav našim gledaocima i s moje strane. Mi se danas nalazimo evo ovde u selu Ristovac, to je nekadašnja stara srpska granica. Koji povod? Pa povod je, evo po ovim burićima mogu gledaoci da pretpostave da se radi o nekoj voćnoj proizvodnji, a zapravo da otkrijemo tajnu, reč je o proizvodnji najbolje srpske rakije firme Zlatna Lula i mi smo u domaćinstvu, zapravo dvorištu Slobodana Mitića i njegove porodice i mislim da ćemo ovde napraviti zaista jednu interesantnu priču jer se rakija u ovom domaćinstvu proizvodi na tradicionalan način i ja mislim da su njihovi klijenti, odnosno kupci iz najrazličitih delova Srbije, bivših jugoslovenskih republika, ali takođe imaju izvozi na neke druge kontinente, ali o tome ćemo više pričati u reportaži koja sledi. Da, on će biti glavni gost, međutim imamo još par rubrika, bit će tu i naravno ona rubrika stara iz prve misije priče, kratke priče iz Vranja, ali imat ćemo još jednog gosta, ili da? Naravno, napravili smo razgovor i sa Branislavom Popovićem iz Regionalne privredne komore, tako da imamo i sa njim zanimljivu priču koja govori o tome u kakvom se stanju sada nalazi vranjska privreda i šta je ono naravno što vranjske preduzetnike u narednom periodu očekuje i na koji način mogu da im pomognu privredna komora, ali i nadležna ministarstva. Naravno, u drugom delu emisije imat ćemo i one poznate rubrike Video nedelje, šta je to zanimljivo na YouTube-u i naravno, od ovog trenutka kreće emisija, budite uz DN produkciju i emisiju Magazin 017.
Evo, nalazimo se u poslovnom prostoru destilerije Mitić, pa prilika je da nam kažete kako ste zapravo počeli da se bavite ovim poslom. Pa, priča je malo specifična. Pre nekih 7-8 godina, tamo krajem 2007-2008, sticajem nekih okolnosti i morao sam jednu jesen da provedem na selu, nekih par meseci. Možda će da izgleda kao neka američka priča ili nešto. Ja sam stvarno u podrumu bio pronašao dedin kazan, mali od 100 litra, i od nekih prijatelja smo otkupili neku malu količinu šljiva i onda smo počeli iz hobija bukvalno da probamo da napravimo neku malu količinu rakije, s obzirom da sam 2 meseca bio na selu, da bar nešto uradimo korisno u to vreme. Količinu koju smo dobili nekih bilo 200 litara otprilike i bila je odlična kvaliteta, s obzirom da je na onom malom kućnom kazanu napravljena, bila je odlična kvaliteta. Ponudili smo jednom prijatelju u jednom restoranu da on to pusti, tad još nije bio zakon o rakiji na snazi, on je stupio kasnije 2010. godine. Dali smo prijatelju, to se potrošilo relativno, veoma brzo se potrošila ta količina. On je došao kod nas, rekao da li možete da mi proizvodite veću količinu, javili su se drugi restorani i onda je to iz godine u godinu, od jednog kazana smo napravili drugi, od drugog treći i to je krenulo nekim svojim tokom. 2010. registrovali smo se, zadužili smo te akcizne markice, dobili smo sve dozvole od Ministarstva poljoprivrede i krenuli, evo sad je već 5. godina kako se bavimo proizvodnjom. Potvrda kvaliteta brenda Zlatna Lula su svakako nagrade koje ste do sada dobili. Tako je. Kada smo krenuli sa proizvodnjom, mi smo se i sami od samog početka pitali koji je kvalitet proizvoda koji proizvodimo. Da bismo saznali koji je kvalitet proizvoda, morali smo da izađemo na neko renomirano takmičenje. Prvo takmičenje na koje smo izašli je bio festival u Petrovcu, pored Leskovca. Ljudi su nas zvali da pošaljemo uzorke rakije koju mi proizvodimo. Poslao sam uzorke, uzeo sam par boca iz te šarže koja se tad punila, poslao sam tamo, nisam imao neka velika očekivanja. Na tom takmičenju je bilo 28 proizvođača koji su aktivno učestvovali. Došao sam tamo, ocenjivanje, profesor koji je ocenjivao, predsednik komisije bio profesor Nikićević sa Poljoprivrednog fakulteta, on je naš najveći stručnjak za proizvodnju domaćih rakija i mi smo na tom takmičenju osvojili zlatnu medalju. Nismo očekivali stvarno, mislili smo bar da uđemo u nekih prvih 5, prvih 10. Mi smo tu osvojili zlatnu medalju. Naredno takmičenje je bilo nacionalno takmičenje za najbolje rakije i vina u Beogradu. Također sam poslao, mi nemamo rakije koje čuvamo 10 godina pa šaljemo na takmičenje, nego to što se tog trenutka prodaje, mi to pošaljemo da vidimo koji je kvalitet te rakije. Tu smo osvojili srebrnu medalju, tu je bila veća konkurencija, tu je bilo negde oko 70 proizvođača iz Srbije, Republike Srpske i Crne Gore. Tu smo osvojili srebrnu medalju. Sada u posljednjih godinu dana nismo učestvovali na ni jednom takmičenju. Ovdje smo vidjeli potvrdu, dobili smo potvrdu kvaliteta, nastavili smo sa tom proizvodnjom i trenutno sada i ne znam da li su negde organizovana takmičenja, ne organizuju se svake godine, organizuju se takmičenja na nekih par godina, na 3 godine. Učestvovat ćemo opet. Nismo do sada učestvovali na Rakija Festu u Beogradu. Naše mišljenje, naše konkretno u našoj firmi, je da ne učestvujemo na festivalima gde su samo rakije. Mi smo težili da učestvujemo na sajmovima i na festivalima koji su i van naše zemlje, da se kupci u inostranstvu upoznaju sa ovim što radimo. Sada, pošto posećujete te sajmske manifestacije i druge vrste prezentacija, kažete nam, znamo za vino kako se to radi, ali na koji način se degustira rakija? Rakija se degustira vrlo slično kao i vino. Postoji komisija koja radi ocenjivanje rakije. Rakija se sipa u čašu koja je specijalno namenjena za ocenjivanje. Ocenjuje se bistrina rakije, ocenjuje se miris rakije, boja, kvalitet, od koje sorte je napravljena i onda se sve te ocene sakupljaju i dobija se ocena da li je rakija dobila bronzanu medalju, srebrnu medalju, zlatnu medalju ili veliku zlatnu ili visoku zlatnu, kako je nazivaju. To su rakije koje su odležale u hrastovim burićima minimum 10-15 godina, možda i 20. One dobijaju taj visok rang, tu veliku zlatnu medalju. Ostale su, zavisno od bodova koje dobije, znači 5 parametra se ocenjuju. Vi obično dobijete na neki način i priču o vašoj rakiji od onih koji to čine, koji degustiraju. Možete jedan primjer da nam navedete? Malo je specifično. Ljudi koji ocenjuju rakiju, ja lično nisam mogao to da osetim, ljudi koji ocenjuju rakiju
prilikom ocenjivanja mirisa i ukusa dešavalo se da im rakija miriše na ljubičice, na sveže pokošeno seno, na gorelu borovinu. Ja kad pomirišem šljivovicu, meni šljivovica miriše na šljivovicu. Ja ljubičicu tu nisam osetio, ali to je njihovo, oni to rade profesionalno. Tako da, kod nas u Srbiji je način degustiranja rakije vrlo jednostavno. Uzme se litar rakije, stavi se na sto, sednu tri drugari i degustiraju, dok se sve ne popije. To je najjednostavniji način degustiranja koji se trenutno upražnjava. Mada ovo je profesionalno ocenjivanje na osnovu koga se dobijaju kasnije nagrade. A da li je to dobro za rakiju da se u njoj osjeti miris nekog cveća? Naravno da je dobro. Po meni, rakija ne može, kvalitet rakije samo na jednom gutljaju ili na mirisu. Postoje ljudi koji su stvarno profesionalno se time bave, oni možda i mogu da ocene. Ljudi ovako laički, amaterski, ne mogu na osnovu mirisa jednog gutlja da ocene, mora da se popije bar izvesna količina. Ne mora litar rakije, ali može da se popije bar mala količina, bar nekoliko čašica da bi se videlo koji kvalitet je tog pića. A tamo kod vas u dvorištu u Ristovcu videli smo da imate tri kazana za sada i kažete da je to na neki način dovoljan obim proizvodnje koji ste planirali i koji za sada možete da opskrbite, da postignete na neki način. Koji su planovi za budućnost? Da li će ovo biti i u buduće vaš posao, vaš biznis i da li planirate da ga proširite? Za sada imamo ta tri velika kazana koji u jednom turnusu mogu da skupe oko tonu voća. Mi dnevno, zavisno od dana, može da se odrade tri ture ili četiri ture, zavisi koliko nam traje radni dan. Na ovom nivou proizvodnje je sasvim dovoljno, jer je sezonska proizvodnja, ti kazani rade dva meseca efektivno u toku godine, dva meseca rade, 10 meseci miruju. Tako da planiramo da povećamo, nadamo se da ćemo bar još jedan naredne godine, da bi skratili vreme proizvodnje. I planiramo naravno da proširimo tržište, da proširimo prodaju i po mogućstvu da izađemo na inostrano tržište. A kakvi ste u odnosu na konkurenciju? Naravno da znate ko se još bavi proizvodnjom rakije u našem kraju. U odnosu na konkurenciju smo odlične. U odnosu na konkurenciju smo najbolji. Šalim se, ne postoji zvanična konkurencija, postoji još par ljudi koji su registrovani, koji se bave proizvodnjom rakije. Sve ostalo je proizvodnja po domaćinstvima. Skoro svaka kuća proizvodi to, kod nas nije još definisano zakonom, u inostranstvu ne može da se proizvodi, mora se rakija kupuje od registrovanih proizvođača, kod nas je malo specifičnija situacija, svi imaju svoje voćnjake, svako ima svoje kazane i svi proizvode, tako da jeste nam konkurencija, ali ne u tom nekom smislu, jer oni ne mogu da plasiraju proizvod na tržištu kao finalni proizvod, ne mogu da flaširaju, ne mogu da stavljaju deklaracije, etikete i sve kao što mi možemo, jer smo registrovani, ali u neku ruku to nam je konkurencija. Po Srbiji postoji veliki broj destilerija, sada sve više i više se i mlađi uključuju u te poslove, registruju se, postoji i verovatno i njihov kvalitet proizvoda odličan, tu ne mogu da kažem ništa. Imam odličnu saradnju sa nekoliko destilerija iz Srbije. Lepo. I na kraju da nam kažete, da li od kako se bavite proizvodnjom rakije imate veći broj gostiju u kući? Da li vas više ljudi posećuje ovdje? Pa od kako se bavimo proizvodnjom rakije, pa minimum broj gostiju nam je dupliran, ako ne i trodupliran. Jer ljudima je to interesantno, naročito ljudima iz grada, da dođu da vide kako to izgleda, kako se to proizvodi na tradicionalan način, a opet je to malo na jednom većem nivou od onog nivoa na kome ljudi proizvode ovako po kućama, tako da je to svima interesantno, tako da mi po nekoliko stotina gostiju ugostimo u toku sezone proizvodnje od dva meseca. Da li ste spremni za narodni kviz? Pet pitanja, dva minuta. I još treba pronaći četiri kandidata koji će dati tačan odgovor i uvećati svoju nagradu. Pokaži znanje iz opšte kulture, muzike i sporta i u prolazu osvoji novac. Pravo je vreme da proverimo znanje naroda na Narodnom kvizu. Vaš DN 017. Uskoro. Evo, nalazimo se u vašem podrumu. Kažite nam, zašto je važno da rakija bude smeštena u drvenu boradu? Pa, prilikom proizvodnje rakije, nakon završetka destilacije, odnosno druge destilacije, rakija još nije gotov proizvod. Rakija je u fazi poluproizvoda i ona mora da se smešta u drvenim burićima. Burići mogu da budu bagremovi ili hrastovi. Najbolji su hrastovi burići, gde rakija može da odležava nekih minimum 2 do 3 godine, bilo bi poželjno. U suštini ona može da odleži 2-3 meseca, ali da bi taj proces fermentacije, da bi taj proces sazrevanja
došao do kraja, ali je najbolje minimum jedno 3 godine da odleži i posle toga se pakuje i stavlja u promet. Evo, pre nego što nam pokažete kako vi pakujete vašu rakiju, samo da nam kažete da li je ovo proizvodnja na tradicionalan način i kada je reč o hemiji da uopšte nije prisutna zapravo u vašoj rakiji? Pa ovo je proizvodnja skroz na tradicionalan način u suštini. Postoji malo razlike između tradicionalnog i savremenog načina proizvodnje rakije. Tradicionalni način, ovako kako su naši dede proizvodili, stari ljudi, na onim malim kazanima od 100 litara, stave sirovinu, šljive stave u burićima, to komina prevri ili se završi fermentacija, onda oni to ispeku, to je onaj najtradicionalniji način. Postoji savremeni način gde ljudi sad ubacuju umesto bakarnih kazana, ubacuju prohromske kazane, što u suštini nije dobro, to je neka zapadna tehnologija. Kao i viski i rakija se proizvodi najbolje na bakarnim kazanima. Poželjno je da bude bakarno, i onda posle toga da se proizvod finišira u drvenim burićima, zatim da ide u staklenu ambalažu ili u prohromsku ambalažu. Znači da ne budu kazani za destilaciju prohromski, već da sudovi za odležavanje mogu biti prohromski, ali tek kad odleži u drvenim burićima. Ili da se pakuje u staklenu ambalažu. Mi smo se potrudili da spojimo jedan deo tradicionalnog i jedan deo modernog, u smislu da način odležavanja rakije, način destilacije i način odležavanja u drvenim burićima bude tradicionalno. Kazani rade, zagrevaju se drvetom, tu smo zadržali taj deo tradicionalnog, a uveli smo neke novine u smislu pakovanja, ambalaže, izgleda etikete, deklaracije, da tu bude malo proizvod savremeniji. Da ne bude ambalaža kao na nekim flašama što stoje čiče sa brkovima, sa šajkačama, to je ipak proizvod koji se prodaje na vašarima. Mi idemo ka tome da nam oblik boce, da deklaracije, etiketa budu što savremeni da bi mogli da se izađemo na inostrano tržište. Hajde sada da vidimo kako vi to pakujete u staklenim flašama. Evo, ova mašinica radi na ovom principu. To je i punilica za jednu bocu manualna koju trenutno koristimo. Postoji linijska, mogu istovremeno da se pune 6 flaša, možemo da punimo 12 flaša. Ovo je trenutno sad zbog renoviranja koristimo samo ovu jednu koja nam trenutno završava potrebe. Tu se puni jedna, njen kapacitet dnevni je može i do 1000 flaša da se napune dnevno. Nakon punjenja boce se zatvaraju. Ovo je takođe za jednu bocu zatvaračica manualna, ručna. I to je cela procedura. Nakon toga na flašu se lepi etiketa sa nazivom proizvoda, deklaracija o kvalitetu proizvoda, stavlja se akcizna markica i to se pusti u promet. I tu je cela priča oko pakovanja završena. Izvolite. Hvala. Živeli. Evo, o šljivovici su pesme ispevane, knjige napisane, postala je srpski brend. A ovde, na jugu Srbije, u Ristovcu, Slobodan Mitić pravi jednu od najboljih rakija. Kako ste se opredelili baš za ovu proizvodnju? Vi ste po zanimanju diplomirani ekonomista. Pa, priča je krenula spontano pre nekih 7-8 godina. Sasvim slučajno, tu smo pokrenuli malu proizvodnju, na ovim malim kazančićima od po 100 litra. Krenuli smo, to je bilo nekih 100-200 litara probno. Ispitali smo tržište, videli da postoji potražnja za domaćom rakijom i onda smo napravili jedan biznis plan, sasvim solidan, i krenuli smo iz godine u godini. Videli smo da se potražnja je sve veća. U suštini, kod nas postoji problem u Srbiji, kao što smo svi selektori za fudbalsku reprezentaciju, tako i svi proizvodimo rakiju. Svako koji kući proizvodi rakiju, on ima neki svoj specijalni recept i on proizvodi. Svi kažu da je njihova najbolja. U suštini, proizvodnja rakije, proizvodnja svih alkoholnih pića je proces koji zahteva i naučno istraživanje, ispitivanje u laboratoriji, mora da postoji praksa u proizvodnji i kad se sve to sklopi u jednu celinu, onda i proizvod mora da bude kvalitetan.
Samo da pomenemo da vi ovde imate i vaš šljivik, dakle sirovine su iz vašeg voćnjaka, ali takođe dobar deo nabavljate i sa strane. Pa veći deo nam dolazi iz Blaca gore, jer taj kraj oko Blace, Kuršumlija, od Prokuplja prema Kopaoniku, prema Brusu, taj kraj je poznat po šljivarstvu, naročito Blace, jedan od najvećih šljivarskih krajeva u Srbiji, tako da nam jedan deo dolazi od tamo. Vranjska kotlina ili područje grada Vranja, ljudi posjeduju šljivake, nije to neka velika količina, nešto nabavljamo tamo i 1% ide iz naših izvora, iz naših voćnjaka. Koliko je isplativ ovaj posao? Ipak se vi dosta uložili u ovaj vaš biznis i ko su vaši kupci? Gde sve plasirate Zlatnu lulu? Pa posao je isplativ, svaki posao koji se na ovaj način radi mora da bude isplativ. Formira se cena koštanja, proizvođačka cena koštanja rakije, formira se prodajna cena, razlika je zarada kao i u svakom poslu. Kupci su restorani u Vranju, pa restorana u Nišu, u Beogradu, u Novom Sadu, ranije smo razvili i izvoz, imali smo malo veću količinu, smo izvezli za Kinu, pokušali smo da to tržište ispitamo, u suštini ta tržišta su suviše velika za ovakav obim proizvodnje. Smatram da se nalazimo još na lokalnom području, na lokalnom proizvodnju. Mi nemamo dovoljnu količinu rakije da ispostavimo ni većim gradovima u Srbiji, a kamoli za izvoz. Na ovom nivou nam je sasvim dovoljno za neki normalan život, ali da bi se izašlo na strano tržište, pored očuvanja kvaliteta, moraju da se radi i dodatne investicije. Šta je to najvažnije što ste naučili o šljivi i rakiji? Pa za mene najvažnije je da svaka šljiva mora da dođe i da se pojavi u ovakvom obliku. Mada ljudi sad šljivu izvoze i za Rusiju, prave džemove, šljiva se može obraditi na mnogo načina. Mi lično je obrađujemo i više volimo da vidimo ovako u tečnom stanju. Pa šljiva je naš najbolji proizvod, srpski proizvod, i po meni bi trebali ljudi sve više, umjesto što iz sela beže u gradove, da ostaju ovde i da sade voćnjake, jer ja sam iz grada došao u selo i pokrenuo proizvodnju suprotnim putem. Družimo se sa sportistima, glumcima, muzičarima, ljudima iz sveta show biznisa i ljudima koji imaju šta da kažu.
Evo, nalazimo se u odeljenju regionalne privredne komore u Vranju. Razgovaramo sa Branislavom Popovićem, šefom odeljenja. Dobar dan i evo, dobrodošli u našu emisiju. Što se tiče privrede i privrednog razvoja Srbije, već imamo podatke da Srbija polako izlazi iz recesije, već je u plusu. Međutim, danas ćemo govoriti o stanju u vranjskoj privredi. Kakva je trenutna situacija i koje su to proizvodnje i brendovi na kojima se sada zasniva vranjska privreda i naravno privreda u okolini? Vranjska privreda polako se oporavlja posle dugo godina stagnacije. Znači, kompanija najpre Jumko, koja je godinama bila u problemima, sad radi normalno, isplaćuju se normalno plate, povećava se proizvodnja, tu je proizvodnja nameštaja, naravno tu je Simpo, ali takođe tu ima dosta manjih privatnih kompanija koje uspešno rade i svakog meseca povećavaju broj zaposlenih. Takođe je i veoma velika ekspanzija proizvodnje obuće, otvaranjem Geoksa i tu će, znači, nekoliko hiljada radnika da budu gledano. Znači, vranjska privreda možda za godinu do dve dana imaće veoma mali broj nezaposlenih na biru u odnosu na druga mesta, druge opštine u okruženju. Sada kada je reč o vrsti proizvodnje, nekada se industrija u našem kraju zasnivala na proizvodnji tekstila, nameštaja, obuće. Kakva je sada situacija? Čemu se treba okrenuti i šta je to što ima perspektivu? Znači, situacija je sada slična kao što je ranije bilo. Tekstil, nameštaj i metalna industrija sa Alfom na čelu je nešto što je i dalje prisutno ovde. Trebamo se okrenuti ka proizvodnji proizvoda koji imaju veći stepen prerade kako bi uposlili i visoko obrazovanu radnu snagu, odnosno bivše studente i one koji traže posao, jer za njih ovde još nema dovoljno posla, tako da mnogi moraju da odu u druge veće gradove ili Beograd kako bi sa svojom školom našli adekvatan posao. Da li možete da nam kažete ko sada najbolje posluje u Vranju, a koja firma ipak je u najlošijem stanju? Najbolje posluju u Vranju od proizvodnih firmi Alfa, kao i do sada. Ona je ipak najorganizovanija i najbolja firma, što može uvek da se vidi kada se prođe. U najtežoj situaciji možda, iako ima kapacitet, je možda privatna firma Sandvič, jer je ipak to privatna kompanija koja je i splet okolnosti došla u nezavidni položaj, ali ima kapacitete da organizuje proizvodnje i da radi. Nažalost. Sada, naravno, u svakom gradu privrednici nekako stalno očekuju i vape za tom pomoći nadležnih ministarstava, pa i Privredne komore Srbije i naravno regionalnih privrednih komora. Na koji način mogu da im pomognu nadležna ministarstva, određene komisije ili već fondovi koji se bave ulaganjem sredstava u privredu i da li ponekad sve to zavisi od toga koliko apliciramo, koliko smo zapravo zahtevni, toliko ćemo i sredstava dobiti? Naši privrednici, posebno na jugu Srbije, oni se pre svega obraćaju komori ili državnim institucijama kad dođu u finansijskim problemima. I osnovno im zahtev je kako da dođu do novca. Nažalost, u svim fazama pre nego što dođu u takvu situaciju postoje razne kreditne linije i od fonda za razvoj i od banaka i subvencije iz Evropske unije i subvencije od države gde mogu da dođu do para. Mi redovno organizujemo određene edukacije, određene prezentacije gde se plaćaju, znači finansiraju besplatno uvođenje standarda, sertifikovanje proizvoda sa geografskim poreklom, mnogo šta, ali naši privrednici nisu mnogo u tom trenutku zainteresovani kad mogu da dođu do svežeg novca da završe te poslove. Obično su najzainteresovani kad dođu u problemi sa poslovanje i kad jednostavno ne ispunjavaju mnoge uslove da bi dobile kredit. Hvala vam, gospodine Popoviću, na ovom iscrpnom razgovoru. Dati tačan odgovor i
uvećati svoju nagradu. Pokaži znanje iz opšte kulture, muzike i sporta i u prolazu osvoji novac. Pravo je vreme da proverimo znanje naroda na narodnom kvizu. Baš DN 017. Uskoro. Да ладно, Вадим, не парься, давай. Познакомишь сейчас с какой-нибудь девчонкой. Надо готовить. Во! Смотри, смотри. Смотри, какая девушка, а? Ну. Ну, давай, смотри. Попробуем. Девушка! Давайте познакомимся. Здравствуйте, я тороплюсь. Да? Да? Может, кофе попьем? Да. Я бы кофе с радостью, но тороплюсь и купить негде. Стою где-то непонятно. Видела? Спасибо большое. Пожалуйста. А телефончик? Ой, не поверите, нету. Потеряла. Я вчера потеряла телефон. Специально. Давайте. Девушка! Возьмите телефончик, я позвоню. Ты нормальный парень, а? У него кофе, мой телефон. Пацану, ну поехали же. Куда ты? Пишите, я сейчас уберу. Погоняй, это мой телефон, Вадик. Я встречу заберу, сейчас договорюсь. Слушай, нормально, поехали. Алло. Да куда он красный уже горит? Меня Вадим зовут. Очень приятно. А давайте все-таки кофе попьем вечерком. Да, знаю, отличное место, договорились. В семь часов. Здорово. До свидания, да. До свидания. Трогай! Облизну, поехали. Эй, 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 эй